Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo nekoliko logaritamskih izraza. Za početak ovde imamo jedan izraz gde imamo logaritam broja 64 za osnovu 2. Čim tako imamo neku osnovu 2, naš je cilj da se potrudimo da i ovaj broj koji se nalazi unutar logaritma da predstavimo kao 2 na neki stepen. Dakle, ja 64 mogu da predstavim kao 2 na 6, jer 64 je jednako 2 puta 2 puta 2 puta 2 i tako, dakle, proizvod 6 dvojki, što znači da ovde mogu to da napišem da je jednako logaritmu od 2 na 6 za osnovu 2 minus, čim imamo ovako log, to znači da se radi o logaritmu koji ima osnovu 10. Znači, to će biti logaritam sa osnovom 10 od broja 1000. Opet, kako možemo 1000 da predstavimo kao neki broj koji se dobije tako što stepenujemo broj 10? Dakle, 1000 može da se napiše kao 10 puta 10 puta 10, odnosno 10 na treći. Zašto nam je to bitno? Jer ako ovde imamo kao osnovu desetku, onda i ovaj broj koji je argument logaritma isto bi trebalo se napiše kao taj broj iz osnove na neki stepen. I plus 4 imamo ovde ln od e, čim imamo ln, ln je prirodni logaritam, dakle to je zapravo logaritam za osnovu e, dakle to će biti 4 puta logaritam za osnovu e od e, to je dalje jednako. Kada imamo ovako logaritam broja 2 za osnovu 2 pa na 6, i tu šesticu možemo ovako da izbacimo ispred logaritma, pa će to biti 6 logaritma broja 2 za osnovu 2 minus, ovde takođe ovu trojku možemo da izbacimo ispred logaritma, bit će 3 logaritma broja 10 za osnovu 10 i plus 4 puta, čim imamo logaritam nekog broja za istu osnovu, znači imamo recimo logaritam broja za osnovu a, to će biti jednako 1, tako da će ovde logaritam broja za osnovu e biti jednak jedinici, dakle bit će 4 puta 1, to je dalje jednako 6. Logaritam broja 2 za osnovu 2 je po ovoj formuli takođe jednak 1, dakle to je 6 puta 1 minus 3 puta. Logaritam broja 10 za osnovu 10 je takođe 1 po ovoj istoj formuli, i ovde 4 puta 1 je 4. To je dalje jednako 6 puta 1 je 6 minus 3 puta 1 je 3 i plus 4. 6 minus 3 je 3 i plus 4, to je jednako 7. I rešili smo ovaj prvi primer. Sada želimo da rešimo ovaj logaritamski izraz. Ovde vidimo u zagradi dva logaritma koji su povezani sa znakom plus. Dakle, mi to možemo da napišemo ako imate neki logaritam za osnovu a od b i logaritam za osnovu a od c, taj zbir može da se napiše u obliku proizvoda, dakle prepiše se logaritam sa istom osnovom i pomnože se b i c. Dakle, u ovom slučaju imamo osnovu 4 kod ova 2, tu osnovu ćemo da prepišemo, a ove dve zagrade što imamo množimo, dakle biće koren iz 5 minus 1 puta koren iz 5 plus 1, pa puta logaritam broja 5 za osnovu 49. Da li nekako 49 možemo jednostavnije da napišemo? Možemo da ga napišemo kao 7 na kvadrat, odnosno 7 puta 7. Dakle, ovde će biti logaritam za osnovu 5 od 49, ćemo pisati 7 na kvadrat, pa sve to kroz logaritam broja 7 za osnovu 5. Ovde ne možemo ništa specijalno da uradimo, samo ćemo to da prepišemo. Ovde imamo logaritam za osnovu 4. Kako množimo ove dve zagrade? Dakle, imamo koren iz 5 minus 1, što množi koren iz 5 plus 1. Kako mi radimo u matematici kad imamo neka dva broja koje oduzimamo, pa množimo sa neka druga dva broja koja sabiramo? Šta je to? To nam je razlika kvadrata, a na kvadrat minus b na kvadrat u ovom slučaju. Znači, ovde možete da stavite da je koren iz 5a, da je jedinica b. Isto važi i ovde za to. Znači, šta dobijamo? Da ove dve zagrade kad izmnožimo možemo napišemo kao ovaj prvi na kvadrat, ajde pisat ću postupno, i minus ovaj drugi na kvadrat puta. Sad ovde imamo logaritam broja 7 na kvadrat, ovu dvojku možemo da izbacimo ovako ispred zagrade, dakle bit će puta 2 logaritma
broja 7 za osnovu 5, pa sve to kroz logaritam broja 5 za osnovu 7. To je sada dalje jednako. Logaritam broja 4, koren iz 5 na kvadrat je 5, 1 na kvadrat je 1. Imamo dakle da je to logaritam od 5 minus 1 puta, ovdje možemo skratimo logaritam broja 7 za osnovu 5 i logaritam broja 7 za osnovu 5, dakle bit će nam samo puta 2, ovdje ostaje 1, ovdje 1. To je dalje jednako. Ovu dvojku možemo sada da izbacimo ovako ispred logaritma, dakle to će biti 2 logaritma broja 5 minus 1, 5 minus 1 je 4 za osnovu 4, a to je dalje jednako, imamo formulu koja nam kazuje da logaritam broja za osnovu a jednak 1, dakle to će biti 2 logaritam broja 4 za osnovu 4 je 1, dakle bit će 2 puta 1, a 2 puta 1 je 2. To je to što se tiče ove lekcije, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.